dan. Verovali li ne, ja neću pričati o izborima danas. Ja znam da su izbori najvažnija i goruća tema. Međutim, naša nevolja je u tome što se izbori dešavaju dosta često u Srbiji ili bar svake godine, a svaki put u to vreme kada se dešavaju izbori, Skupština se praktično zatvori i ne postoji nikakvo mesto gde možemo da govorimo o važnim pitanjima, što smatram da nije dobro, ali čini mi se da se više niko time i ne bavi ili ne uzbuđuje oko toga. Dakle, Skupština ne radi, mi nemamo načina da komuniciramo, da postavimo makar neka pitanja, a ja smatram da mi je dužnost i obaveza da govorim o onome o čemu građani mnogo govori, i ovih dana su me građani u vezi sa tim mnogo kontaktirali, pa smatram da je potrebno da to kažem. S obzirom da sam jedna od retkih poslanika, vrlo moguće čak i jedini poslanik koji se bavi kulturom u Skupštini, i da sam učestvovala redovno u radu Odbora za kulturu i informisanje, čiji se rad, nažalost, svodio gotovo isključivo na REM, na RTS, na REM i na izbore članova REM-a. Ja sam svaki put na tim sednicama istakla da mi je jako žao što ne govorimo o kvalitetu programa, nego samo o tome ko će eventualno biti članovi REM-a. I evo, to se pokazalo recimo u jednom projektu koji je za RTS-a, ja bih rekla i za građane, bio veoma važan, a to je serija Nemanjići. O njoj se povela velika polemika, ja bih rekla s razlogom. Znamo da je na ovu seriju utrošen novac od 3 miliona evra, što je zaista znatna suma, bez obzira da li je to po nekima dovoljno ili nedovoljno da se napravi nešto dobro. Smatram da je izuzetno važno, s obzirom da je budžet za takve projekte u Srbiji izuzetno mali. Ja sam takođe više puta isticala i na raspravama u Skupštini, a i na Odboru za kulturu i informisanje, da nije važno samo koliko se odvaja novca, jer mi je jasno da se nekad ne može odvojiti veliki novac, nego da je još mnogo važnije na koji način se taj novac troši. Mnogi građani Srbije smatraju, a ja smatram, da je ovaj novac zaista nije pametno potrošen, jer smo dobili nešto čime ne možemo da se ponosimo, a mislim da je čitava Srbija zaista iskreno želela da to bude nešto upravo čime ćemo se ponositi. Što se tiče ove polemike, ona se uglavnom svodi na to da su građani nezadovoljni, a svodi se na to i da autori pokušavaju po svaku cenu da odbrane ono što su napravili od ove serije. Ja lično smatram da je to neodbranjivo. Ne pada mi na pamet da uopšte nabrajam sve brojne greške koje su se, ne znam da li smijem uopšte da kažem, potkrale, to je jako blag izraz, s obzirom da je ovde trebalo angažovati mnogo stručniju ekipu, da je trebalo, ja znam da je bilo i nekakvih konsultacija sa strukom, sa stručnim ljudima, ali očigledno da su te konsultacije i ta saradnja bili izuzetno nedovoljni. Takođe bih želela da skrenem pažnju na to da imamo izuzetno dobre primere u svetu kako se to radi. Lično sam, da, što se tiče ove polemike, ja bih skrenula pažnju na to da su čak neki od autora dopustili sebi da kažu da je za Boga narod neobrazovan ili nedovoljno shvata o čemu je reč. Ja to uopšte ne mislim. Pre svega, ovakve serije se ne prave za struku i za stručne ljude i za profesionalce, nego se upravo prave za publiku, i njima treba, na kraju krajeva, oni treba da daju sud o tome. Kad sam rekla da imamo izuzetno dobre primere o tome kako ovo treba raditi, da se uvek treba ugledati na te zemlje o kojima stalno pričamo da ćemo se ugledati na njih, lično sam radila nekoliko pisaca koji su, recimo Filipu Gregoriju, po čijim su delima snimljene izuzetno dobre serije, recimo Tudorovima, koje nažalost se čak i ne prikazuju na našoj televiziji. Mi ne možemo, čak naša publika nema načina ni da to vidi, ali lično pratim takve projekte i znam koliko je truda i stručnog znanja uloženo u ovakve projekte. Nažalost, umesto da dobijemo nešto čime ćemo se svi ponositi, dobili smo nešto u što je potrošeno 3 miliona evra novca građana Srbije,
a čime, nažalost, ne možemo da se ponosimo. Ovo sve govorim u nadi da se barem ovakve greške, ne znam koliko su sada popravljive, ali da se nadam da se one neće ponavljati i da će građani imati pravo da se njihov glas čuje u ovakvim pitanjima. Hvala vam puno.